Znači, partneri drže na ovakav način, sa dve strane, ovo se zove kategorija idiote moći s ove strane, i napad je futari i gake, znači dva partnera. Treba da uredite sledeće. Sa jednim partnerom. Znači, pogledajte, prvo iz ove pozicije treba da promenite poziciju nogu. U ovom slučaju, bliža noga ide nazad, dalja noga ide napred. Da li vidite? Pri čemu moja osa stoji sve vreme u istoj poziciji. Znači, ja se ne mrdam, osim što sam pomerio noge. Ruke treba da urade ovakav pokret. Taj pogled smo učili kad smo bili zemko kopili noge na kategoriji idiote moći. I treba znači da sinhronizujete ovo i ovo. Da li? Znači još jedan, gledajte. Ovo. Da li? Sada je iskorak. I bace. Drugi pattern nije bit. Znači, gledajte, znači mogu da uradim i ovako, gledajte, mogu da uradim i ovako, recimo da je ovo sada dalji partner, znači malo pre sam radio ovo, sad ću da uradim ovo, to je za onog daljeg, drugog partnera, znači gledajte, odavde. Probajte, ajde, iza leđa. Znači, ako bi me partner držao iza leđa i ako bih hteo da ga vodim unapred, onda je pokret ovaj, bila bi ova pozicija ruku, gde su mi šake okrenute unapred i onda bi mogao da ga vodim. Međutim, dođe prijatelj. Problem nastaje ako drže dvojica. A kad drže dvojica na ovakav način, to je kao da me drži jedan ogroman čovek koji je iza mene. Šta to znači? Kada uradim ovo i ovo, ako moje ruke sad stoje ovako, da li vidite, sa šakama i dlanovima napred, ako oni stoje čvrsto, ja ne mogu da ih vodim nigdje. E, da bih poveo, moram da promenim poziciju mojih šaka. Moram da uradim ovo. Da li vidite, sad sam stavio šake na unutra i skupio sam ih. Sad je bez ikakvih problema mogu da povijem. Znači još jednom gledajte, probajte da uradite ovo, dole, gore i ovako vodite partnera, skupite ih i vodite. Gledajte, i dalje ako vam ruke posle ovoga ostanu ovako, zbog njihovih gornjih ruku, oni stoje suviše pravo, kako bih rekao. Da li vidite? I moram da ispoštujem tok njihovih gornjih ruku. Šta to znači? Moram da uđem u tok ovako. Da li vidite kako oni dižu im se laktovi, njihove bočne strane idu ka meni. Da li vidite, oni su sad u potpuno drugačijoj poziciji nego ovako. Ovako će da me razapu. Ovako oni idu ka meni. Probajte. Da saberete, kad skupite partnere na ovaj način i kad ih dignete, izvite telo u luk. Iskoračite duboko unapred i onda je bacanje na ovaj način iz treće grupe verzije. Znači, dole gore, bacanje. Znači, morate da uradite i ovaj pokret na kraju, da bi njegove ruke spale sa vaše ruke, dosta ne povuku ovako za sobom. Znači, pogledajte, još jednom, odavde, probajte, podignete u luk i da držite ovo visoko u luku ispred vas. Ono što vi uradite, vi držite ruke ovako i praktično gurate partnere da prođu vašu bočnu liniju. Znači vi uradite ovako, uradite ovo, skupite i onda idete ovako. Vidite, oni idu ispred mene i sad kad hoću da ih bacim, ne dešava se ništa. Morate tako da se izvijete da oni idu pored vas, iza vas. Znači, posle ovoga, da li vidite, oni idu pored mene i iza mene.
Nisu još ni, ja kad iskoračim sad, oni su tamo. Razumete, jel? Znači, nije glavom, nego kukom. Posle ovoga, kuk i tamo. Pokušajte da to uradite kao infi. Znači, oni drže odavde. Pacije je jasno. Međutim, ako vam dolaze iz kretanja da me uhvate, znači, obično uvek jedan stigne pre. Pošto je karijer bliži, pretpostavljam da će on stići pre. Ono što treba da uradite je da u isto vreme partnere oterate dole. Znači, drži me. Kada iz mesta, kada uradite ovo, u isto vreme partneri dođu dole. To morate da izvedete i kada je iskretanje. Pošto on će da dođe prvi, lagano samo, povucite telo, gledajte, povucite telo dok ne dođe ovaj drugi partner. I gledajte sada, vodim njega, vodim i on, stiže i on, da li vidite? U momentu kada on uhvati, dole. Pazi na te stupi. Znači, još jednom, gledajte, to znači, ako oni dolaze brzo, ono, znači, on prvi da stigne. Pravi moje ruke, da bi me sprečili da se tim rukama koristi. To je razlog zašto oni mene hvate. I sad, ako me dobro drže, možda dođe još neko i pomogne im s leđe ili odnapred ili od nekog nije. Znači, ideja je da oni mene uhvate i da me sad drži ili šta li reći. Međutim, prvobitna ideja je da me uhvate. To znači, putite me, u momentu kada oni dolaze, oni hvataju, hvataju, da li vidim? Međutim, mogu oni da krenu da uhvate mene, ali ja da uhvatim njih. Šta to znači? Da li vidim? Sad sam uhvatio ja njih. Oni su uhvatili mene, ali sam ja uhvatio njih. A kad ja uhvatim njih, oni, držim te ne samo, oni u ovoj poziciji kad ih skupim, ne mogu da me pusti. Ovde mogu da me puste, pusti me, ako me pusti i jedan i drugi, nalaze se isto u problemu. Jel neću ja dosim ruke ovako, razumete, jel? Znači, ako sam ruke odavde doveo ovde, ako me puste, ko me prvi pusti, moja ruka ide ka njemu nije ni bitno. Znači, to je on način da se sačuvate. Međutim, kada krenem, da ih bacam, oni mogu da puste. I što, ja vodim u prazno. E, da me ne bi pustili, da ja pustim da oni uhvate mene, ali ja uhvatim njih. Sad kad ih ja uhvatim ovako, vidite, oni mogu da me puste, ali ja neću njih da pustim. I sad je isti pokret i bacanje, znači odavde.